Medijska scena u Srbiji je zapravo jako dobra, ako mene pitate. Ono što ja smatram medijima, što konzumiram, što čitam, što gledam, što slušam, to je vrlo, vrlo dobro. Tu i tamo, verovatno bih poželao da nešto bude malo drugčije ili tako dalje, ali ja lično sam vrlo zadovoljan medijskom scenom u Srbiji. Medijska scena u Srbiji je katastrofalna, naravno. Ali ja sam samo govorio, znači ja sam u svojoj glavi, pročitavši vaše pitanje, izdvojio one medije koje ja smatram medijima. Kada je reč o odnosu političara iz opozicije, njihov odnos prema medijima, ja bih rekao da je sasvim korektan. Mislim da ih pozivaju na sve svoje događaje, mislim da su veoma prisutni u tim medijima. A kada je reč o političarima sa vlasti, onda postoje dve vrste odnosa. Jedno je odnos prema medijima, koje ja smatram medijima, i taj odnos je grozan. Oni se uopšte ne pojavljuju tu, znači od njih se ne mogu dobiti nikakve izjave, nikakvi intervjui. Naš predsednik se nije pojavio pred jednim pravim medijem 10 godina. Ja ne znam nijedan drugi takav slučaj. A kada je reč o njihovim poslušnim medijima, političari na vlasti se ponašaju izuzetno arogantno, bezobrazno, drčno, bezobzirno, rekao bih. Jednostavno smatraju novinare, ako su to uopšte novinari, tih i takvih svojih medija, smatraju ih jednostavno poput kuhinskim ubrusom, kuhinskim papirom, da ne kažem toalet papirom. Građani Srbije nisu mogućnosti da se informišu kako treba, kako bi trebalo da budu informisani, da bi mogli da donose prave odluke i da glasaju za svoje prave predstavnike, iz prostog razloga što vi, između ostalog, recimo kada je televizija u pitanju, vi zavisno od toga da li ste pretplatnik Telekoma ili ste pretplatnik SBB-a, možete ili da gledate, recimo N1 i Novu S, ili da ne gledate. Ako ste na SBB-u, ne možete da pratite Tanjug, ne možete da pratite Euronews Serbije i tako dalje. I obrnuto. Prema tome, vi ste samo polovično informisani. Građanin Srbije, da bi bio u potpunosti informisan, kao prvo morao bi da potroši nenormalnu veliku količinu vremena na obaveštavanje samoga sebe. I kao drugo, morao bi da uloži dosta para, da ima 2 pretplate za kablovsku televiziju, da kupuje 15 dnevnih listova, nekoliko nedeljnika i tako dalje. Teško mi je da odgovorim na ovo pitanje, jer RTS, odnosno tadašnji RTB, je kuća koju sam ja ponikao. To je kuća koju sam ja ispekao zanat. To je kuća na koju sam bio izuzetno ponosan kada sam iz RTB-a nakon 10 godina otišao u BBC u London. Bio sam izuzetno ponosan na tu kuću koju sam ponikao, jer sam u njoj mogao jako dobro da naučim zanat i jako dobro sam mogao da naučim kako se postaje novinar. Imali smo izvanrednu školu novinarstva i tako dalje. Praktično nisam došao u BBC kao neki početnik, nego sam došao kao već oformljen novinar, a to oformljavanje se dogodilo unutar RTB-a. Baš zbog toga mi je teško da odgovorim na vaše pitanje, zato što ovo na što RTS danas liči, to nema blage veze sa svim onim principima, pravilima, struke, zanata koje sam ja naučio baš u toj kući. Tokom 90-ih pratio sam ukupno 5 ratova, ova naša 4 plus rat u Čečeniji, i kada mi je stigao poziv od redakcije da krenem za Afganistan, rekao sam ne mogu više, jednostavno meni je dosta toga. Ali postoji jedan dublji razlog, a to je da je novinarstvo krenulo u pravcima koje nisu novinarstvo faktografije kako ja pamtim, a to je znači činjenice, analiza, sinteza, nego prelazim u nešto što ja nazivam novinarstvom osećanja. Znači, nešto se dogodi, a vi pitate sagovornika, a kako se osjećate tim povodom? To kako se osjećate nije nešto od čega gledaoci, čitaoci, slušaoci mogu zaista nešto korisno da nauče i da saznaju i da postanu bogatiji u svojoj glavi. To novinarstvo osjećanja je ono što ide na neke niže instinkte koji postoje u čoveku, koji izazivaju jake emocije, a ja nisam siguran da je to novinarstvo, već da je to nešto drugo. Thank you.